Bit će ovo zanimljivo u ovim uvjetima. Ovo je jump, a? Ne, jebi ga da ne idemo prvi put. Možda bi to iskočili. Opa! Evo, tamo smo počeli sad voziti partizanku i kiša nam je krenula. Da će biti jako zanimljivo. Obzirom da... Opala! Vidjeli smo na rain alarmu da dolazi jako velik pljusak, ali da smo onda požurili da krenemo. Opcija je bilo ili čekat ili krenut odmah. Evo te, pa super izgleda ovaj gap. Čak mi se čini da se i da. Mislim, ima ga pun kurac. Pa to ono nisu oni stajali. Da. Čak na snimci izgleda puno veći. Bez onog vojnik nema. Čak i da ga stjesiš ovaj meč. Da. Ovo treba 2 put voziti, da, ovo prvo sam da vidiš šta se tu događa. Nažalost ne stignemo 2 puta ovo voziti jer je vrijeme malo kasno, kasnije smo krenuli, tako da... Da. Baš je lijepa staza. Staza je baš lijepa, Kejsali smo sve što se da kejsate. Zato treba uvijek kad ješ na više dana biciklirat nositi barem 2 para patika, ako se jedan smoči. Pošto nas sad kiša recimo iznenadila, znali smo da će biti povremeno koji pljusak. Ujebote, ovo je kaljuža totalno. Gdje? Šteta da su ovakvi uvjeti. O, kako me opendrečila grana. Šteta da je nam je ovako vrijeme, da ne možemo baš skroz uživati u stazi.
Evo, moramo onak voziti ko kad voziš po blatu, oprezno, još nova staza. Šteta. Ali je staza super, ono, vidi se na njoj da je jako puno truda uloženo u nju. Super izgleda. Ohoho! Jebote! Znaš kako me neki korijen odnio? Ili kamen, ne znam nija više šta. Uopće ne vjerujem ovom mokrom korijenju. Ništa gornje linije. Pa dobro, ide nekako. A baš je lijepa staza. I priroda okolo je baš super. Ohoho. Treba se sad malo naviknut na ovaj grip i mislim da ga ima dosta. Treba pustat lajka strašno i da pustit ćemo jedno gdje dolazi. Pas, nije on još krenuo. Pa ide ovo, pa jebote. Pa nisam ga ni zasvičao, sam ga brzo. Pa je, ide. Nije baš neka reprezentativna snimka, ali ajde. Malo ću, ništa me ne košta upaliti. Iako je stvarno trail jako lijep, baš je dobar. Ali ovo treba više puta odvesti. Smo sad sam jedan džir i... jer sutra i preksutra imamo još dosta za voziti. Baš je lijepo, gdje stani ovo, da vidimo malo. Wow! Wow! Malo smo se izgubili. Skrenuli smo se staze. Sad idemo vraćati svoj tim. Svaki trail na koji krivo skrenemo je jako lijep, tako da. Jebote, Ivane!
Ovo je izgledalo jako gadno, ne? Ovo je izgledalo jako gadno. Jel to ona stara guma? Koja ti je u Kranju isto bježala? Ne, prednja mi je pobjegla. Aha. Prvo je prednja nestala, onda sam se spasio, onda je zadnja za njom. Prednja je samo otišla. Aha, vidi ovo smo, tu je trebalo viš. A dobro. Nismo previše skrenuli. Pa, ali znaš šta, i ovo što skreneš krivo je jako lijepo. Mislim da to sve ovo nešto tu, ili ljudi hodaju ili... Može biti. Koje cviljenje na najjače? Šta on ima? Koje on kočnice ima? Ne vjerujem ja gornjima, kad je ovako sklisko i mokro. Yeah. Viš, o jebate. Viš, inače bi se tu mogla ova gornja. Ovo neka životinja, jebote ovo Andru. Dobro idemo. Šta je bilo? Pa idemo dobro, viš da su biciklistički. Pa zato što mi ovaj govori. Ujebote.
A jeb... Ja mislim da je to to.